Važno je da prepoznamo talent. Važno je da budemo tu za sve one koji žele i koji se trude da budu među najboljima. Važno je da to budu i djeca, ali i oni koji im pomažu. Upravo zbog toga je i ovaj konkurs osmišljen i napravljen da im bude jedan od načina podrške. Zbog toga vas pozivam da se prijavite i da iskoristite ovu mogućnost. Za odličan tek.